Zdravo i dobrodošli. Evo danas sadimo cveće u ove žardinjere. I evo ga cveće. Ja mislim da se sećate. Reznice, ožiljene reznice koje sam nabavila preko jednog rasadnika. To je veoma povoljan način da se snabdete raznim vrstama prelepog cveća. I evo, meni su one ove godine odlično uspele, tako da sam ja vrlo zadovoljna ovom kupovinom krajem zime, da kažem, kraj marta, početak aprila. Mislim da su se dobro održale, nije bilo toliko ni temperaturnih skokova, imali smo lepo vreme do duše, za razliku od prošle godine, tako da cveće je samo cvetalo i cvetalo. Ja tu i tamo sam zakidala vrhove. Sve ove vrste koje kod nas kupujemo, na primjer ove petunije, kod njih je neophodno da stalno radite ovo, znači da ove suve cvetove uklanjate kako biste omogućili ponovno cvetanje. Sad to može biti malo nekome, da kažem, opterećenje, nekome je malo dosadno, a neki ljudi to i vole da rade, tako malo se smiruju i provode vreme sa svojim cvećem. Gledajte to na taj način, mada iskreno ja bih voljela da dođe ono cveće koje ne zahteva tu vrstu uklanjanja. Ja bih jako voljela da dođe to cveće kod nas. Do tada uklanjaću, naravno. Dakle, još jednom ću da vam pokažem šta imam od vrsta. Kažem, video o ožiljenim reznicama, kako da ih uopšte negujete, šta da radite sa njima kad ih kupite. Možete da pogledate, taj video ću okačiti ispod. I ovo kako prelepo izgleda, pogledajte. Ali da vam pokažem šta ja sve imam ovde. Dakle, ove godine sam ukrasnu koprivu sadila iz semena. Dakle, nisam baš oduševljena tom metodom i zato što nisam dobila raznovrsne kao što ona slika kaže. Te ću vidjeti kako ću sledeće godine. Ovo je Penicetum trava, Red Jewel se zove. Ovo je Cineraria. Onda imam verbenu, ja sam kupila dakle miks tih ožiljenih reznica. Imam ovako ovu prelepu ljubičastu, neku indigo ljubičastu. Zatim ovo isto moje favoritova koja liči na taj ametist koji stalno ovi stranci u svojim kombinacijama spominju, ali naravno nije, ovo je samo verovatno neka preteča. Dakle, to je verbena. Imam i crvenu verbenu. Trebaju malo da se uklone ovi precvetali cvetovi, pa će ona ponovo da krene. Nju možete da gajite i tako da izgleda kao žbunić ako stalno uklanjate vrhove, a ako je pustite, onda će ona da pusti svoje grančici, onda će one da padaju i izgledat će više kao neka puzava biljka. Evo imam i roze i ona je jako lepa, meni se baš sviđa. Ima ovaj žuti centar. Zatim imam bidens i sada on me je dosta iznenadio jer imam sitniji bidens, ali imam i neki krupniji. Da li sam taj donela, možda i nisam, ali onda se pojavio i ovaj, vidite ovaj svetliji, kao neki limun žut. Lobelija plava, prelepa, ona je više za polusenku, ali ja ću je malo stavljati ovde na sunce. Ova petunija je loptasta petunija, znači postoje takođe padajuće koje se gaje kao puzave. Dobila sam, međutim, i ovu Ici magenta, znači ima boju magente, odnosno purpurno-crvena. To je ta neka nešto što dobijete kad pomešate te dve boje. Ona ima malo sitniji cvet i takođe je loptasta. Ovo je definitivno puzava, pogledajte šta ona radi. Ovo je nevestin veo i jedva čekam ove male bele cvetiće. Imam euforbiju, ona mi je jako lepa, baš je ovako. Vidite kako nekako je vibrantna. Ima neki pokret, sviđa mi se baš. Prelepa je. Ona može isto i na sunce, može i u senku, ali mislim da se bolje pokazala na suncu. I imam Helichrysum, on je isto tako više puzava biljka, strukturna, sivo-zelene plišane listiće ima. I kao biljku centralnu koja treba da
nosice aranžman, makar u 2 saksije, bit će to ova salvija, hibridna salvija koja se zove Love and Wishes. Ona nije, za razliku od nekih drugih salvija, ne može da prezimi na polju, znači nije trajnica. Prilike je neka tender perennial, odnosno to su biljke koje su poluotporne. Dakle, njih ću da koristim u nekim aranžmanima u velikim saksijama. Znači, kao što treba da bude to i ova trava, jer one sve rastu dosta u visinu. Naprimjer, ova biljka raste do 80 cm u visinu. Takođe i Red Jewel penicetum raste do 80, možda čak i metar u visinu i onda se onako povije pa pada lepo kao neka mala fontanica. To je to. Sad, ja sam ovde donela i takođe sam sadila iz semena ovu mirođiju. Ovo je mariška koja raste ovako dosta u visinu, ima lepe cvetove koje mogu da se stavljaju u bukete. Ona bude onako visoka i onda može da predstavlja triler u nekom aranžmanu gde kombinujete biljke. Znači, triler je ono što ide visoko, onda imate filere, to bi bile ove verbene, petunije, lobelije i tako dalje. A spiler bi trebalo da budu ove puzave biljke koje se prelivaju preko ivica. Znači, i takođe ovo iz semena, to je alisum. Nekad je bila zaboravljena, kao što možete da vidite. Bilo da sam zaboravila da je zalijem ili sam malo previše zalila, pa je ona malo sedala u vodi i to je taj stres koji ona pokazuje, pošto su i ovde na dnu malo požutili listići. Ja ću nju malo da secnem. Samo sam sad ostavila da vidite kako ona izgleda kad procveta. Seckam je da ne bi išlo ovoliko u dužinu, da više ide da bude žbunastija i da mi da još više cvetova, ako to može. To je cveće koje kombinujem u ovim ovde saksijama. Jedan od onih krompira ukrasnih koje sam imala prošle godine sam sačuvala i ubacila ovu saksiju, on je krenuo. On je definitivno neki spiler, ali boga mi on može da zauzme i cijelu ovu saksiju. Ali neka, ostavit ću ga tu pa ću da ga skraćujem po potrebi. Što se tiče zemlje, znači napunila sam saksije kompostom svežim. Doduše, nisam totalno promenila zemlju. Imala sam dole već neku zemlju koja je korišćena, ali je pročišćena od korenovih sistema prethodnih biljaka. I onda sam dodala svež kompost, možda će tu trebati negde još da se dodaje, na primjer ovde. I stavila sam osmokot. Ovo je univerzalni osmokot, to je vodootopivo đubrivo koje kad stavite jednom, 6 meseci se otapa lagano i prihranjuje biljke. Ja takođe u sve to nedeljno kad zalivam, jednom nedeljno, im pružim još i dodatnu hranu, jer leta su vruća, iscrpljujuća i biljkama kao i nama potrebna je dodatna hrana, a pritom svu vodu kojom zalivate, ona sve to spira i ispira tu zemlju i onda ona pred tamo kraj sezone ili makar u onom piku sezone kada je biljkama možda i najviše potrebna hrana, one ostanu bez te hrane. Tako da im ja onda na nedeljnom nivou sipam još nešto od onih đubriva koji se rastvaraju u vodi i time zalivam. Sad, to su neka ili domaća, napravljena, ili kupujem organskog porekla na bazi ribljih ostataka, morskih algi, ne znam, mislim da neka mi mirišu na kafu, tako da, eto, to su neka đubriva koje pronalazim tako u našim prodavnicama. I to je to. Ove manje saksije, mislim da ću u njima po jednu biljku, odnosno jednu vrstu biljke, možda će to biti 2, na primjer 2 bidensa, da bi ona ispunila lepo ovu saksiju. Ali u suštini ne bih tu stavljala više različitih. Mislim da će biti dovoljno da, na primjer, ovde imam bidens, tamo imam lobeliju, ovamo imam neku verbenu ili to nešto razmišljam. A u velikim ću da pravim neke kombinacije. Imam ovde 5 velikih i 6. Ako mi nestane biljaka, imam ih još na terasi. Šta god radili,
Nemojte izlaziti po najvećem suncu da sadite, a ako to ipak uradite, stavite kremu za sunčanje. Poštovani, nemojte se igrati sa suncem. Setite se toga. Prva stvar, biljke sad trenutno izgledaju naravno umorne zato što su po ovom vrućini i suncu premeštene na novo mesto. Tu su malo, njihov koren je malo poremećen. Druga stvar, sad nakon zalivanja, vidite, sleže se zemlja i sad će tu biti dosta mesta još da je malo to pritisnemo, odnosno da dopunimo ako je negde nastala praznina, kao na primjer ovde. Nije to ništa strašno, to se dešava. Treća stvar, ja sam zaboravila umeđu vremenu da sam rekla da ću da stavljam jednolične biljke, ove manje. Pa kad sam ovo već sredila, onda sam se setila, pa sam stoga samo ovde stavila ovu verbenu ljubičastu. Ona je, na primjer, ovde. Ovde je samo Ici magenta petunija, koja treba dosta ovih cvetića da se skine. I uopšte, svima njima je potrebno jedno skraćivanje, to jest odrubljivanje glava, odnosno cvetova, jer potrebno je da ponovo krenu da cvetaju. I to održavanje je neophodno. Ja baš jedva čekam da vam pokažem kako ovo izgleda za nedelju, 2 dana, možda za mesec dana. Zanima i mene kako će da se pokažu. Eksperiment je izvršen nad lobelijom koja je tako posađena, naročito tamo, u onom delu. Pa ćemo da vidimo da li će to njoj odgovarati. I ovdje imam jednu novu biljku. Sad ako pomerim ovu ružu koja pada, ovo ovdje je presađeno iz bašte, to je gaura, lindheimeri i u pitanju je whirling butterfly, tako se zove ova vrsta, koja mi je bila u bašti u jednom delu gde nema baš sunca, a s obzirom da je ona veliki obožavalac sunca, ja sam rešila da je sad stavim ovde i nadam se da će ona tu da bude, da napravi jedan performans jako lep, jer vidite kako ona izgleda inače. Kada cveta, pogledajte šta radi. Vidite koliko je lepršava, cvetna, prelepa. Tako da, eto, to je novina koju sam dodala. Ona mi je kao sad tu taj thriller. Jedva čekam također ove salvije da porastu. Sada izgledaju ovako i sad tu ima dosta, da kažem, još mesta za biljke, ali ovo su sve biljke koje treba da rastu i koje će zauzeti mesta, jer pred nama je najtopliji deo godine kada one zapravo najviše i rastu. Tako da iz tog razloga nisam preterivala sa punjenjem saksija. I eto. Ovo bi bile neke moje cvetne kombinacije za sunce.
ako se niste subscribe-ovali do sada, učinite nam tu uslugu i kliknite dugme subscribe, lajkujte, komentarišite. To nam prosto znači puno. Ja vas sada puno pozdravim, mi se vidimo u nekom novom videoklipu o biljkama. Ćao!